proteklog vikenda bili smo u Ćićevcu, trka je vožena za Kup Srbije, to je treći Kup Srbije u MTB biciklizmu. Naši najbolji biciklisti su išli na to takmičenje i moram da kažem da su rezultati odlični. Naša Bojana Jovanović je pobedila u apsolutnoj kategoriji devojaka, znači i za starije i mlađe seniorke, a Lidija Simonović je pobedila, treća bila u svojoj kategoriji, dok je Lana Todorović bila četvrta, imala je defekt i naši kadeti su zauzeli ekipno treće mesto. Tako da praktično smo zadržali neke naše plasmane koje smo imali u generalni plasman i praktično imamo dosta takmičenja, čak se desi da imamo i subotu i nedelju, prošli vikend smo imali i petak, subotu pa ponedeljak, naredni vikend imamo i subotu i nedelju, tako da maj i jun su stvarno jako stisnuti i zgusnuti sa takmičenjima, pa nadamo se najboljim rezultatima i da ćemo sačuvati te naše plasmane. Evo, među te planove možemo da uvrstimo i projekat koji je podržan od strane pokrajine. Pa da, pokrajina je prepoznala dugogodišnji rad našeg kluba i ove godine smo dobili određena sredstva za unapređenje našeg sporta, odnosno da dokupimo neku opremu koja nam je neophodna za naredna takmičenja, tako da smo mi pre dve nedelje išli u sekretarijat za sport u pokrajinski i gde smo potpisali ugovor za dobijanje tih sredstava kao unapređenje našeg sporta u našem gradu. Moram da kažem da biciklistički klub Šid zajedno sa Biciklističkim savezom Srbije ima jedne ozbiljne ambicije da se u našem gradu napravi jedna biciklistička akademija, odnosno da uz podršku opštine Šid i predsednika Zorana Semenovića, koji je prepoznao to, rade se dokumentacija i mislim da ćemo u narednom periodu imati kompletnu tu dokumentaciju gde ćemo nastaviti sa radom. Razgovori su vođeni na najvišem nivou kako u Biciklističkom savezu Srbije, opštine Šid, tako i u pokrajinskom sekretarijatu, tako i u Ministarstvu omladine i sporta, pa čak i u UCI, odnosno Međunarodnoj bicikličkoj federaciji, da se taj projekat obestini i da se napravi što voljom našeg predsednika Zorana Semenovića i Biciklističkog saveza Srbije, to ide u pravom smeru i ja se nadam da ću imati vrlo brzo konkretnije informacije o tom projektu.